Samostalan život za osobe sa invaliditetom podrazumeva mogućnost da žive kao svi ostali, da odlučuju ko će i kada da im pomogne u obavljanju osnovnih životnih potreba i završavanju svakodnevnih obaveza. Pokret za samostalni život osoba sa invaliditetom nastao je krajem 70. godina prošlog veka u Americi na Univerzitetu Berkeley. Grupa ljudi sa invaliditetom, koja je pokušavala da studira na ovom univerzitetu, shvatila je da to nije moguće bez pomoći drugog lica, koje bi im pomagalo da obave sve obaveze da bi mogli da studiraju. Tako je nastala filozofija samostalnog života osoba sa invaliditetom. Njeni osnovni principi su izbor, donošenje odluke, kontrola, odgovornost i pravo na grešku. Za pojam filozofije samostalnog života osoba sa invaliditetom i personalne asistente prvi put sam čula 1993. godine kada sam se nekim drugim poslom našla u Irskoj u Dublinu. U to doba Centar za samostalni život invalida Irske iz Dublina, koji je osnovan neposredno pre toga par meseci, započinjao je svoj novi projekat pod nazivom InCare, koji je imao za cilj da organizuje servis personalnih asistenata prvi put u Irskoj. Ja sam i pre toga bila prinuđena da živim relativno samostalno uz pomoć službi koje su tada postojale. Otkrila sam da postoji čitav pokret za samostalni život osoba sa invaliditetom i u stvari pronašla ime za nešto što sam ja godinama praktično sprovodila, a nisam znala da se to tako zove. To zapravo znači živeti život koji žive svi ostali ljudi koji nemaju invaliditet. Imati nekakav izbor u životu u onoj meri u kojoj imaju svi ostali ljudi, biti u mogućnosti da donesete odluke sami za sebe, šta hoćete od tog izbora, da kontrolišete, da imate kontrolu nad stvarima koje se dešavaju, naravno odgovarate za to o čemu ste odlučili i da imate pravo da pogrešite. Pa samostalni život je, mislim, isto kao i kod svih ostalih, jednostavno funkcionisanje u ovom svom svetu normalno na neki način, bez ikakvih barijera i ostalih stvari koje jednostavno u ovoj situaciji čini život malo komplikovanijem i težim. Pa samostalni život predstavlja nešto što bi trebalo da predstavlja običan život. Život svakog čoveka koji ja ne bi mogu da ostavim bez pomoći centra. Znači, to je jedna težnja da budem jednak sa svim ljudima koji ne vedemo to čija problem. Samostalni život kao tema sve više dobija na zamahu, naročito sada u ovo vreme, zato što smo doživjeli tehnološki skok i shvatili smo kao društvo da smo zapostavili mnogim uslovno, air quotes, marginalne grupe iza sebe. Samostalni život je evoluirao. U početku je označavao razliku između posmatrati ljudsko biće kao kroz medicinski model, kao pacijenta, ili kroz socijalni model, kao aktivnog člana društva. Čoveka koji samostalno vrši aktivnosti u toku dana, čoveka koji je sposoban da sam isplanira svoj život, čoveka koji je sposoban da obavi svoje obaveze onako kako je on definisao da to treba da uradi. Pa znači da mogu da izaberem da radim ono što volim, što mi se sviđa, da koristim slobodno vreme onako kako ja želim. Samostalni život osoba sa invaliditetom je ništa specijalno, ništa drugačije. Znači, meni treba neka pomoć nekog tipa. Osoba koja ima neki invaliditet, njoj je potrebna neka druga vrsta pomoći. Znači, to je ništa što bi se razlikovalo od normalnog, svakodnevnog života svih nas. Samostalni život je nešto što bi rekli živeti kao i svi drugi ljudi. Dakle, osobe sa invaliditetom imaju svoje potrebe koje samo zadovoljavaju na neki drugačiji način. Dakle, ograđujem se od izraza posebne potrebe. Nema niko posebne potrebe. Potrebe za obrazovanjem, za bavljanje sportom, za zapošljavanjem su iste, samo ih osobe sa invaliditetom zadovoljavaju na neki drugi način. U ovom konkretnom slučaju uz podršku personalnog asistenta.
Ideja o pokretu za samostalni život u Srbiju dolazi 1996. godine, kada je osnovan Centar za samostalni život osoba sa invaliditetom. Cilj rada centra je da promoviše filozofiju samostalnog života i radi na stvaranju uslova za njenu primjenu u Srbiji. Centar je uz pomoć donatora prvi put organizovao servis za personalne asistente kao pilot projekat koji je trajao 2 meseca, a usluga je ušla u sistem socijalne zaštite 2011. godine. Kad sam se vratila u Beograd 1996. godine, mi smo prvi put osnovali Centar za samostalni život invalida Srbije. Sa jednom tom osnovnom idejom da se u Srbiji stvore uslovi koji će omogućiti primjenu filozofije samostalnog života. Naša osnovna ideja je bila da pokušamo da napravimo sličan projekat u Srbiji, kakav sam ja videla i u kome sam učestvovala u Irskoj. Tako smo zapravo došli do mogućnosti da razgovaramo sa delegacijom irske vlade, odnosno njihove agencije za razvoj Development Cooperation Ireland, kojoj se naš projekat rada na razvoju servisa personalnih asistenata učinio dovoljno zanimljiv kao nešto što bi moglo da bude prenošenje iskustava dobre prakse iz Irske u Srbiju, znači sistemske promjene u načinu obezbeđenja nekakvih servisa za osobe sa invaliditetom. Tako smo dobili donaciju irske vlade zajedno sa američkom nevladinom organizacijom Catholic Relief Services. Cilj celog projekta je bila podrška samostalnom životu i punom građanskom učešću osoba sa invaliditetom u Srbiji. Naš projekat je imao 4 glavne komponente. Jedna je bila da se po prvi put u Srbiji organizuje servis koji će biti kontrolisan od strane korisnika. Drugi naš zadatak je bio da organizujemo edukaciju, jer je za takvu vrstu servisa neophodno imati određena znanja i veštine da bi se u njemu moglo funkcionisati. Znači, trebalo je ljude obučiti, pre svega korisnike, kako da rade sa svojim asistentima, a zatim dati neke osnovne informacije i samim personalnim asistentima. Treća komponenta projekta je bilo takozvano akciono participativno istraživanje, koje je trebalo da prati čitav proces, da pokaže kako to u Srbiji funkcioniše, uključujući i analizu ekonomske opravdanosti ulaganja u takav servis. I četvrta komponenta je zastupnički rad i lobiranje onih koji donose odluke da se ta vrsta socijalnog servisa počne razmatrati kao jedan od mogućih oblika podrške za osobe sa invaliditetom u Srbiji. Servis je započeo 1. avgusta 2003. godine. Korisnik sam odabira svog personalnog asistenta, određuje opis posla. Korisnici sami određuju mesto i vreme kada će se usluga pružiti. Obučavaju svog asistenta da im pomogne na način koji njima najbolje odgovara. Osnovni princip usluge personalne asistencije je da jedan personalni asistent radi sa jednim korisnikom. Trenutno ima 86 asistenata i isto toliko korisnika. Radno vreme asistenta je 8 sati, ali se prilagođava korisniku. Pre nego što počnu da rade, asistenti prolaze obuku. Obuka traje 3 dana i naš Centar za samostalni život je akreditovao taj program obuke. I to je nekih 30% u stvari obuke. To je neki teorijski nivo gde ljudi koji hoće da rade kao asistenti moraju da razumeju da to nije usluga dobrog srca humanih ljudi, nego da je zaista posao da vi nekom pružate podršku, da je to zaposlenje kao bilo koje drugo. Uče o ljudskim pravima, znači o nekom nenasilnom rešavanju konflikta, o vrstama invaliditeta s kojim mogu da se susretnu, jel? Pošto korisnik bira svog asistenta, znači ne zapošljavam ih ja, pa kažem evo sad ti Peru idi kod Žike pa ćeš da radiš kod njega. Ne, nego kad ljudi prođu obuku, mi pošaljemo kod jednog korisnika, on radi intervju i onda se odlučuje za svog asistenta koga će da izabere. A zapravo najveći deo obuke asistent dobije od svog korisnika, pošto troje ljudi sa istim invaliditetom
potpuno različito funkcioniše. Tako da, znači, zato i jeste taj princip jedan na jedan, da asistent zaista se upozna do tančina sa potrebama svog korisnika, da ne dođe do neke povrede, do tako, eto, neke neželjene situacije. Znači, vrlo je važno da ovaj korisnik dobro istrenira svog asistenta. Malo je problematično to pronaći asistente, zato što uvek se desi da neko nađe ili bolje plaćen posao, ili posao u struci, ili se uda, oženi, oceli i tako dalje. Tako da mi onda raspišemo konkurs, ali po prirodi svačijeg života ljudi kad prođu neku obuku koju mi radimo za personalne asistente, oni bi hteli da odmah nađu posao. Tako da držati ljude na nekoj listi čekanja je neracionalno, jel? Svi hoće da počnu da rade, tako da je tu malo problem. Ljudi se jave, mi objavljujemo i preko nacionalne službe i preko Lako do posla i Infostuda kad imamo potrebu. Ali kažem, uvek se trudimo da to bude grupa koja će trenutno zadovoljiti, znači, potrebu za asistencijom za korisnike koji su ostali bez asistenta. Inače, da kažem, interesovanje korisnika je veliko. 15 ljudi je trenutno na listi čekanja, ali naravno mi smo uslovljeni godišnjim budžetom koliko grad opredeli za određenu godinu, tako da u toku godine možemo da primimo recimo jednog do četiri nova korisnika, kažem, sve zavisi od nekog tog prostora korišćenja usluge. Korisnici i asistenti saglasni su jednom. Poverenje i dogovor temelj su dobre saradnje. Važno je osluškivati i pratiti potrebe onog drugog. Servis personalnih asistenata olakšava, znači, bavljenje mojim poslom kako u samoj organizaciji osoba sa invaliditetom, tako i u nevladnoj organizaciji Udruženja zaštite gledateljske i prirodne baštine Srbija Nostra, čiji sam generalni sekretar, tako da ja sad sve te kancelarijske poslove zastupničke mnogo lakše obavljam u asistenciju svoje asistentice. Isto tako zadovoljam svoje osnovne potrebe u domaćinstvu. U oblasti društvenog života kvalitetnije koristim svoje vreme. Kada ste odlučili da koristite uslugu personalne asistencije? Pa, u principu, mislim, ja nisam ni znao da postoji to. Sad tada je krenulo nešto, onda sam preko Saveza paraplegičara dobio informaciju da je to aktuelno, otišao da se raspitam i jednostavno onda smo tražili uslugu personalnog asistenta, jer mislim dosta pomaže, ovako su svi drugi morali da budu uključeni u život, da bi ja nešto sad mogao sam da živim. Zbog svih obaveza koje imam i ostalog, jako, znači, jel da živim sam i onda mi je potrebna ta neka pomoć personalnog asistenta. Mi funkcionišemo po dogovoru. Nekad budemo i nekoliko dana zajedno, a nekad ne budemo dan, dva zajedno, zavisi u stvari po potrebi, kakve su nam potrebe, tako se i dogovara. Osobe sa invaliditetom su vrlo često zanemarene. Tako da njima je ovo nešto što je stvarno neophodno. Kada se to pojavilo, ta inicijativa njihova iz udruženja, Bojan je to prihvatio, on je mene pozvao da li bi ja hteo da bude njegov personalni asistent. I tako je to krenulo nekada prilike. I on i ja smo se poznavali i pre njegove povrede. Imali smo dobru komunikaciju, dobru saradnju i jednostavno, kada je bilo potrebe za tim, on je predložio da ja budem njegov personalni asistent. Ja sam završio te neke kurseve i neka predavanja saslušao i tako smo krenuli. Koristiš uslugu personalne asistencije i koliko ti ona znači? Pa koristim, evo, sada skoro godinu dana. Ona mi mnogo znači po pitanju mog obrazovanja. Ja studiram fakultet. Ja sam prilično dugo u programu. Ja predstavljam u principu dva centra. Moj matični centar za nezavisni život, to je servis koji se bavi specifično ljudima sa motorno-senzornim disabilitetima i Gradski centar za socijalni rad. I zaista dugo sarađujem sa njima. Tokom 2000-ih sam išao na obuku u Dublin
vezanu za personalnu asistenciju. A onda sam se vratio i program je na moje veliko zadovoljstvo zaživeo 2016. godine. Koliko puta dolazite dnevno, nedeljno da mu pomažete? Kako kada. Kako kada. Nekada ispunimo celu nedelju, nekada zavisno od njegovih potreba. Ispunimo našu satnicu, ali naša satnica varira u toku dana. Nemamo definitivno određeno vreme u toku nedelje ili u toku meseca. Ako su ispitni rokovi, onda radimo non-stop. Radimo vikendom, radimo 24/7. Ako nisu ispitni rokovi, onda to izbalansiramo, pa ja dobijem i pokoj, pošten, slobodan dan. Koliko vam znači ovaj posao? Znači mi dosta. Ispunjava, održava moju empatiju in check. Volim da radim sa ovim mladim gospodinom. Inspirišu me inteligentni ljudi koji se interesuju za stvari sa kojima delim interesovanje, jel tako? Tako da svaka osoba je različita i svaki posao personalnog asistenta je različit. Tokom godina sam imao priliku da radim čitav spektar tih poslova. Ovo sada imam zadovoljstvo da radim sa Duletom koji se sticajem okolnosti bavi visokim tehnologijama i to je izazov samo po sebi i zadovoljstvo samo po sebi. Dok sam radila u Narodnoj biblioteci Srbije i tu mi je isto bila značajna pomoć asistenta, pošto je trebalo da se skeniraju knjige. Ponekad je tu trebalo nešto da se pogleda, da se iskenira. Nisam to uvek baš mogla sama i to mi je mnogo značilo. Ja sam i ovako dosta samostalna, mogu malo i samostalno da se krećem, ali to je samo u blizini moje kuće i tako, ali mnogo brže mogu da obavim neke stvari. Nisam toliko orijentisana na neke druge ljude. Tako da, mislim, mnogo se bolje osjećam. Evo, recimo, ovo danas na treningu, pomaže mi, dodaje mi kuglu. To je neophodno da mi neko dodaje kuglu, da bi ja mogla da normalno odradim trening. A također, odlazim i na neke druge aktivnosti. Evo, recimo, idem sad na kurs italijanskog i moja asistentkinja ode sa mnom, nije to baš jednostavno, treba da se menjaju dva prevoza i tako, nije baš zgodno da čovjek ide sam. A pored toga i odlazi sa mnom na pijacu i tako, mislim, tu stvarno ne idem sama. Pomognem nešto da pogledam, što ja ne mogu sama da uradim i tako. Ja sam davno preko nacionalne službe to saznala. Pa sam rešila da probam da vidim kako to ide, to ima na već 10 godina, kako sam ja ušla u celu stvar i evo sad već ono funkcionišem sa Nedeljkom 4,5 godine recimo, kako smo mi zajedno, da. Dobro se slažemo, mislim, normalni ljudi mogu sve da se dogovore, tako da od početka, u početku je bilo prvo malo privikavanja i to, ali sad već smo ono uigran tandem, tako reći, sve možemo da se dogovorimo kad kome šta treba, mislim, neki put meni zatreba neko vreme, mislim, tako da, eto, dogovaramo se i funkcionišemo. Imali smo ne mnogo, ali par slučajeva gde su ljudi rekli ja sam preemotivna, ja ovo ne mogu, ja ću se raspasti. Dakle, mora da postoji jedan nivo, ajde da kažem empatije, ne volim baš tu reč, ali znači nečega da vi to možete da radite. Znači da se ne zarozate, što bi rekli kad dođete kod nekog. Imali smo jednu asistentkinju koja se rasplakala na intervju kod korisnice i korisnica kaže ja sam na kraju nju utešila, u stvari. Mada, tako da, eto, kažem, treba da se ima, da to ne radite iz milostinje, vi za to dobijate platu, a znači osobi pomažete da ostvaruje svoja ljudska prava, građanska, uz vašu asistenciju.
Najveći problemi su nerazumevanje donosilaca odluka i osoba s invaliditetom o pojmu samostalnog života i šta znači podrška personalnih asistenata, kao i donošenje odluka lokalnih vlasti da za ovu uslugu obezbede sredstva. Trebalo bi zagovarati obezbeđenje ove usluge u većem broju lokalnih zajednica i povećanje broja korisnika servisa personalne asistencije. Takođe, pri donošenju novog zakona o socijalnoj zaštiti koji se planira, trebalo bi bolje urediti pitanje licenciranja pružalaca ove usluge i ko sve mogu biti pružalci. Korisnici pre svega moraju da budu svesni da ništa nije dato jednom za svagda, tako da treba uvek da imaju na umu da je to usluga koju imaju trenutno i nikad se ne zna šta možda dođe sutra, neka kriza kakva god, i da jednostavno nema više para. Znači, mora da se stalno zagovara i da se pokazuje i da zaista ljudi shvate koliko je ovo značajno za njih i da se bore. Mi smo godinama, i kad nije bilo stalnih izvora finansiranja kroz različite projekte, uvek držali na okupu jednu grupu ljudi koji su znali šta to njima znači, pogotovo ljudi koji žive sami, da bi mogli da, jel da, pišu, govore i tako dalje, koliko je ovo važno za osobe s invaliditetom. I posle nekih 10-11 godina rada smo uspeli da ovu uslugu uvedemo u zakon i napravimo pravilnik. Invalidnost kao pojava, kao fenomen, ne mora da bude teret za društvo u koje se samo ulaže neki novac i ne vraća se, nego može da bude investicija za društvo, jer sa tim ulaganjem društvo može dobiti nazad puno kroz angažovanje tih ljudi, kroz ono što su oni radno sposobni da urade i kroz zapravo jednu vojsku novih ljudi koji mogu da doprinesu opštem razvoju društva. Svako od nas ima pravo na izbor, donošenje odluke, kontrolu, odgovornost i pravo na grešku. Ako ih poštujemo i dozvoljavamo jednih drugima da ih koristimo, možemo uspeti kao društvo.